Jako mi je prijatno i lepo, to ne iz neke kurtoazije, ali stvarno se osjećam onako kao kod kuće, to osjećate po mojoj energiji. Čim sam opušten, znači da mi je dobro. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju, volio bih da otvorim sebe, da dam sebe, koji pratite moj rad, znate čime se bavim, na koji način. Tako da mi je želja onako do kraja da to bude jedan odjek ljudskog i da bude prava jedna iskrena, spontana priča. Neposled, znači neke knjižne večeri gde se govori o nekim abstraktnim stvarima, nego gde se život daje neposredno u neposrednoj formi. Meni uvek kada odem tako na knjižno večer, meni pripadne muka, jer ti ljudi u stvari ne predstavljaju na tim večerima sebe, nego pokušavaju neke abstraktne dimenzije, misterije, ne znam šta. A ja u stvari tu nutrinu svoju, pesničku, ljudsku, koja je puna patnje, sreće, radosti, svega, pokušavam da prenesem ljudima, da shvate u stvari da poezija nije pisati pesmu, nego da je poezija u stvari način života, poetski način života, i nije poenta znati ne znam koliko stranih jezika, nego razviti svoj poetski jezik koji je osoben. I eto, ljudi koji prate moj rad primećuju po tim tekstovima kako u stvari svaki ima svoj jedan osoben poetski. Da počnemo, evo, prvim tekstom koji mi se sad ovde nameće, pa ćemo poslije da razgovaramo. Ako imate pitanja, znači slobodno, ovo je jedno otvoreno veče, interaktivno veče, uključite se. Moram da ustanem. Nikada nisi znala da se nametneš kao žena. Imaš sve, samo nemaš petiju. Zato skrivanje i zatvaranja, zato sve te misli o odlasku, tamo negde, kao da ćeš tamo naći sebe, a znamo i ti ja da nećeš. Zato tvoja lepota nije dovoljno lepa, a tvoja pamet nije dovoljno pametna. To što se plašiš, odbijanja, nerazumevanja, da te neko ne razotkrije. Znam, samo mi se sviđaš, ti ili sve te tvoje silne maske. Imaš sve osobine, da mu propastiš kao muškarca, prelepa si, dovoljno pametna da znaš kada začutiš, a kada da šarmiraš i zavodiš. Dobra si, ali ne i za sebe. I naravno nesrećna, mada ko nije. Imaš još toliko toga, samo sve manje imaš vremena. Plaše te godine koje dolaze, propuštene šanse, muškarci koji su pripali drugome, sve ono što si sanjala u potaji, sada to žive drugi. I jednog sasvim drugačijeg mene, kome nikada nisi pružila šansu. Zašto? Ni sama više ne znaš. Znaš, samo ti trenutno nije ni do pesme, a možda ni do života. Dobro, šta sad da se radi? Bit će bolje. Imao sam danas nastup sa mladim ljudima, evo ima posetila su ovdje došli. Sve stigle? Dobro, niste me grupale? Dobro. Znači, ja sam uspio da napravim nešto. Palo iz ljubavnosti, ljudskosti, otvorenosti, od te moje srednje škole, osnovne škole, životu. I svuda gde sam se tražio, u stvari, ja sam nalazio na neke zatvore, lance, katance i sve to, dok nisam počeo da objavljam iz srpskog jezika i književnosti sve dvojke. Znači, nešto me vezala profesorka, nego zato što naprosto ti tekstovi sastavi bili su na nivou dvojke. Ja nisam verovao u to, bilo mi je bitno samo da, što se kaže, da otaljaš te sastave. Međutim, o čemu se radi? Kad shvatiš u stvari, kako to definiraš, nego da budem čovek u stvari koji je primer. Koje prime na neki način, mada to je onako malo nadobu da reći za sebe, ali kažem, pokušavam da živimo onako kako piše. Jer ovo vreme u kojem živimo i stvari koje se dešavaju, je jedan tekst, pa nastavljamo. Nekada je volela bijelo dugme, čorbu, celu jurok scenu, a sada gleda ove turske serije i farbe. Nekada izlazila, volela život, ljude, sada se ne seća kada je posljednji put izašla. Nekada je to bila sasvim pristojna devojka, sada je žena i deluje je poprilično zanemareno, da ne kažem zapušteno. Šta se desilo? Zašto se okovala u kuću? Nekada nije mogla da se zaustavi, svaka žena je bila njena drugarica, svaki muškarac njen drug. Sada ne podnosi više ni jedne ni druge, on u stvari sebe više ne podnosi. Nije zadovoljna kako izgleda, nema posla, nema para, poznata priča. Nakon sigurnog posla u SFRJ, radila je kao kuvarica, radila je kao čistačica, ni sama više ne zna šta je sve radila.